dupini, jel ih vidite tamo? Isuse, da! O moj Bože. Nešto. U, dobra. Dobra riba. U, dobra orada. To je kilo, e. Kilova. Pogledaj, ta ima, pa možda ne kilo, ali su pol kilo sigurno. To je smiješno, sunčice. Dok čekamo iduću ribu, malo da prigrizemo kruha i sira, usušene govedine. Dupini, jel ih vidite tamo? Evo ga vidiš, sunčice? Kak su blizu obale. Ne znam da će se vidjeti na kameri. Već 5 minuta lagano mrda mrda i sad se učica da to već vađe. A ja bi sad vidjela li ima riba. A ja kažem da nema, da će biti ništa. O moj Bože. Rahije, pate šta je ovo, e, aj tam. Bože me sačva, ovo još nisam upeca, pogledajte i to. Ovo još nisam vidio u životu da se raka upeca na udicu. Evo, evo ga rakovica. Pa vi sad recite šta se sve može upecat mašem u oči. Oj, oj, oj. Ta je mene zrezu stalno pomalo, pomalo. Gricko, gricko. E, moj račina. Sad ćemo sad s tobom. Čekaj. Sad ćemo sad s tobom račina. To je rakovica, gledaj. Uca, sad se sada nosi glede. Bože. Kada ja nisam uklačio? Za nogu sam uklačio. Ajaj. Evo ga, ima ništa.
šta ćemo sad s njom? Aći u more, Bože, šta ćemo ono? Pa da, kućemo ju bar, nećemo tu, tamo, za kosu ćemo ju upatiti malo. Šans. Ajmo ju vratiti. Ajde, mala šiba, hop. Ode. Hvala, ja. Ono, baš kad niš ne ide, onda idu zvijezdače i rakovi. Šta da ja njoj sad radim, da ju ne ozljedim? Kak si to ugrizla, mala moja? O, Bože. Koja usta ima. Sam joj iščupo i zube, nisam, jesam. Evo je. Ništa, idemo je ubaciti nazad u vodu. Ono se da nam više neće doći. Progutala dvije udice, nek jedno tu, a druga se zabila tu u red. Evo ovdje, bit će dobro. Ajde malo, plivaj, ajde. Odi. Odi. Pa jadno. Pa nista tako. Hoćemo. A Malecka, mislim Malecka,
nije baš malecka. Kako bi ona rekao, jedan veličina dlana. Malo veće dlana, jednak imaš jako veliku dlanu. Ajmo, mi nju sad pustiti. Ako mu bodaš, neću te pustiti. Zato ti bolje, nemoj pustiti.